došli u TV politiku, u Minimaxo viziju. Ja sam Milovan Ilić Minimax i čestitam što ste izabrali, imali ste veliki izbor, mogli ste da idete recimo u Halu Pionir, da gledate treću utakmicu Crvena zvezda Partizan u košarci, mogli ste da idete recimo u Dom sindikata, da gledate Beogradsko proleće, a vi ste izabrali Minimaxo viziju. Čestitam na dobrom ukusu. Dobro večer, ovo je 105. put da smo zajedno, prvi put u novoj ovoj seriji. Generalni sponsor je Ktitor, na njemu sedimo, ja i moji gosti. Generalni sponsor, moja kravata je Neven, ručni rad. Neki kažu da je to možda tri poljupca, hoću ja, međutim nije to. To posle ćemo reći zašto nije. Telefoniju svoje drage i popularne i maksimalne goste. Sa moje leve strane je jedna od naših najboljih, najlepših, najmlađih pevačica, zove se Ceca Veličković. Ceca je, evo kao što vidite, u punom sjaju. Mnogi kažu da je pevačica prošle 93. Ceca, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče. Vidim da si se ponovo vratila u svoju staru formu, što se tiče kilaže. Bila si jedno vreme, Boga mi malo ufitiljila. Sad izgledaš onako kao Bog. Malo čas sjedajući ovde na ovu divnu fotelju Ktito, rekla si, ne znam šta ću sa ovim nogama. Ja rekao, a šta bi da... Šta bi da sam stonoga, ja. Šta bi da si stonoga te? I se uparkirala, lepo, jesi? Jes. Dobro, si dobre volje, jesi? Jes. Dakle, dobro. Ceca Veličković. A moj drugi ili prvi, on verovatno smatra da je prvi, ustavom on je, evo ga, Josip Broz Tito. Druže Čedo, dobroveče. Druže Mićko, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Znači dva puta, aha? Pa, prvo ja, pa on. Dobro. To je, znači, ovde je ovako, zvanično Dragoljub S. Ljubići. Zašto ti stalno potenciraš ovo S? Zbog tate. Dobro, ja sam D. Ilić, Milovan D. Ilić, ali ne potenciram, smatram da se on za bar zna. Ali moj stata insistira, ono, Dragoljub Stata Ljubičić. A dobro, zašto te zove Mićko kad nema ništa ovde slično kao Mićko? Pa to su mi roditelji dali nekih 6-7 meseci pre rođenja. Rodi mi Miću, kaže. A da si žensko, bio bi Mićka. Verovatno. Ali bi te rimovali? Ne bismo rimovali to, nemoj, da, znam šta ćeš. Dakle, nemoj, Ceca glupo. Veličković i Mićko, mogu te zove Mićko ili Dragoljube? Zove me kako hoćeš, samo me nemoj razbiti, dobro. Što reko lonac. Ti si u posljednje vreme veoma modi zbog ovog filma Tito, daleko bilo po drugi put među Srbima. Pa, ovaj, kako bi nas pozdravio, recimo, kao drug Čeda? Uleći drugi. Meni je jako drago što ste me priredili ovaj veličanstveni doček. Tko bi rekao, znači 14 godina posle smrti, opet biti živ među vama. Da sam znao da je ovako lijepo biti u zemlji 14 godina, ja već 14 godina nisam izašao iz zemlje, znate. Ja bi umro i ranije, majko vam Bože, prvi. Svaka čast. Za naše goste već su stigla neka pitanja i danas u toku dana je pisalo ko će biti goste, recimo za Cecu. Nikola Ščekić pita da li je tačno da si pred udajom. Ja mislim da nije tačno. Nije tačno. Nije. Još uvek sam ude. Možda na godinu dve pred udajom. Pa ne verujem. Na pošto deseta. Sam pa definitivno odlučila da se prepuštam karijeri, znači za jedno deseta godina. Dobro, ne reče mi da li si ti pevačica prošle godine ili nisi? Pa ja sam pevačica već punih 7 godina, onako. Ne, ali godine, mislim, ono. Pevačica godine? Aha. Najbolje. Pa dobro, to neka oceni publika. A tvoja kukavica? Pesma godine, ipak. Ipak je pesma godine. Mičko, jel ti se slažeš? Kukavno se sažem, apsolutno je kukavica. Sad ovako, da vam kažem još jednu stvar koju nisam rekao, moja kravata je, dakle, nije tri poljupca, hoću dva, već se zove, Ceca tri puta. Jer možeš tako? Jedan, dva, tri. Mičko, pukni od muke. Inače, kravata je na aukciji, na prodaji. Počnemo. Sada konstatujemo još jednu stvar, Ceca je već bila u Minimaxo viziji, bio je Bogdan i Mičko. Međutim, možda ne znamo kad su oni rođeni, tvoj rođendan je uskoro, jel da, u junu? Da, u junu, 14. juna. Ti imaš koliko ovde mi oni podaci kažu, 21 godinu? Ne, imam još uvek. Dobro, 20 i malo. Fale 2 meseca. Dobro. A gospodin Mičko je naguro 32? Naguro. Pa te sramota? Jeste. Dobro. E, Ceca, jesi videla ti da kako je Mičko igrao Tito? Ne. Nisi videla? Ne. E, sad imamo jednu anketu, pitali smo neke ljude ko bi bolje glumio, a ima jedan nove ove dana. Pa upravo sam ušla u studio, pripremam novu ploču. Će biti dobra kao i ova prošla? Pa znaš šta, mi se trudimo da to tako bude, ali vidjet ćemo. Dobro. Reci mi koliko dobiješ pisama dnevno? Promenila sam adresu. Dobro, pre jedno tri godine dobila si 100 komada dnevno. Koliko sad dobiješ?
Pa ne znam, kažem ti, promijenila sam adresu. Ne dobiješ više. Vidjet ću. Hoće da kažeš adresu možda javno? Ne. Broj telefona? Saznaće oni sam. Ne, ništa, ne? Ništa. Reci bar koliko si visoka je. 174. Cjeca ništa ne krije. Zidović. Visoka, lepota da ovaj. Da. Mičko, je li istina da si ti ovaj polovični pravnik? Da si završio polopravnog fakulteta? Polopravnik. Kad bi postojala diploma polopravnika, ja bi bio taj. Dobro. Cjeca, šta misliš od nas troje? Ko je bio član Saveza komunista? Ja nisam u svakom slučaju. I ja nisam. Ja. Bio sam jedno 8-9 godina. Pa te izbacili? Nisu me izbacili, nego što rekao Dragan Nikolić, on, kako zove film, sa Mike Manojlovićem i njim, nije važno, nešto između, što kaže, nisam plaćao, I didn't pay, kaže članarinu, ali nije zato, nego sam sam vratio ta dokumenta, mislim, ne znam da li su ih dobili, da sam ih vratio, kad je raspisan onaj zajam prvi, jer sam nešto znao da od tog zajma nema ništa. Ali istina, kad si već rekao da si to vratio, povratio tu knjižicu, da si kao đak se mnogo radovao Titovim ovim povraćajima iz inostranstva, jer gubiš ove časove, a? Kad god se on povrati, ja sam bio oduševljen. Bežali smo, gubili smo matematiku, fiziku, znaš ono, hemija. A znaš li ti da smo jednom Ceca i ja bili na Adi Ciganli? Together. I ja sam nju snimao, ja sam glumio i fotoreportera. Ja ne samo da pričam ovako preko radija i televizije, ne samo da crtam neke kao Karadžića još neke, nego se bavim malo i foto i tim škljacanjem. Pa sad molim režiju, evo, ovo sam ja snimao Ceca. Svojim privatnim aparatom. Vidi kako izgleda pogled, vidi noga, vidi ovdje. Pa ili si zadovoljna? Pa jesam. Jel ima još? Nema. Dajte nam još malo cece. Evo još dve cece. Ovo beše ono vodu gazi ili kako beše ono pojede? Dobro, ja sam svo vreme jurila Miću jer je želao neke posebne kadrove, posebne... To ovaj drugi Mića, ne ja. Miće i sada? Ne, na tebe mislim. A ja, aha. Posebne poze, nešto sve izmišljam. Dobro, ja razdjela, za početak moj. Lepo za oko. Za Cecu Pera i Rade pitaju koliko imaš perika i u kojim bojama? To nisu perike. To je samo umetak za kosu. Imam jedan i on je crne boje. Je to taj? Da, to je ovaj. Znači, ne smijem da pipnem, a? Slobodno. Da, postiću. Čikako smeš. E, dobro. Sad molim režiju da nam javi koliko je tamo upozna. Znači, budi spreman. Kao Broz odvoj. Da. Skoro kao Tuđman, samo manje krivine. Ivan Broz, da. Boško Marinković te pita, da li je tačno da se pojavio vampir Čeda ili su to samo insinuacije? Pa govorit ću kao Broz. To ne samo da su insinuacije, jer ja nisam imao sinove, odnosno imao sam ih, ali bili su dosta stariji. To je inčerknuacija. To me istina, to vampir Čeda. Hvala gosim, druže Čedo, hvala da Čeda je bio drug. Neko želi da se uključi, dobro večer. Dobro večer. Izvolite, ovo je Minimaksovizija, vi ste? Ja sam Boban Đorđević i pozdravljam sve goste u studiju. Žao mi je što nisam sa vama, imao sam propusnicu za večerašnju emisiju, a sin mi se razboleo i eto, nažalost. Pa dobro, imao je propusnicu pa je propustio da dođe. Pa da, to sam bio propusnica, da. U svakom slučaju uživamo gledajući vašu emisiju i imao bih pitanje za vaše goste i za vas, ako može. Izvolite, kako da ne, ovdje sve može. Cecu bih pitao koji je njen tip muškarca. Evo ga. Nisko. Evo ga, tu je mislim jedan u studiju, ili da? Jel ima jedan ovdje u studiju? Da. Ima, da. U stvari reci, koji je tvoj tip? Moj tip muškarci. Baci pogled ovako prema nama dvojici, pa da vidiš koji nije tvoj tip. Cecu. Da, moj tip muškarci. Visok, to ne znam, lep, mlad, to je pogled. Meni relativna stvar. Mm-hmm. Zavisi. U kog se zaljubim, to je moj tip. U ostalom čućete. Da treba da ima razdeljak ili treba da ima sat na levoj ruci ili nešto? Pa. Ova čarapa na bose noge, eventualno tako. Nosi kaput kad je zima. Da nosi kaput kad je zima. E, to je pravi. Zatim za Mička pitanje. Za Mička, u čemu je tajna tako uspješnog skidanja likova koje tumači? Da li je u pitanju talenat ili uporno vežbanje? Isključivo talenat, ali uz uporno vežbanje, naravno i rutina je u pitanju, znači mi počnemo, ne samo ja, nego i Petrući i Bićko i svi iz Indeksa kako smo skidali te likove, a to je trajalo, znači samo skidanje, rutina je ono što nadomešćuje vežbanje. A vidi se, govoriš hrvatski kad si Mičko. Imate li neko pitanje za mene? A za vas imam pitanje, pošto više nema onih velikih transfera fudbalera, vi ste u posljednje vrijeme ovako bili u žiži interesovanja, da li ćete i dalje biti u TV politici ili u
televiziji Beograd. Pa me zanima, ako nije tajna, koji su uslovi vašeg transfera ovako za TV politiku i ovog ugovora za sljedeći 30 emisije? Pa evo, ovaj Ktitor je generalni sponsor, prema tome pitajte njega, a pošto znam da ovo neće da kaže, onda ovaj... Znam ja, to je nekoliko, mala poslovna tajna. Nekoliko miliona uslova, je tako? Da. Ne, ja sam dosta ovaj, jednostavan i ovaj, jeftin čovjek. Ovaj, da nije tako, ovaj, bilo bi drugačije. Apsolutno. Da, bilo bi ovdje Jovan Kabrozi, Slobo Milošević, nego ja sam skroman čovjek. Dobro, hoćemo li sad da se bacimo još jednom na Tita po drugi put među Srbima, da vidimo u stvari Bičko ovaj, neke delove koji nisu bili filmu, da možemo? Ajme da vidimo. Neko kozarsko kolo još, tako neke zakancije. Samo tako da vidimo, je li režija krenula ili nije, da vidimo još neko se nešto javlja. Pitaj Čedu, kada će ponovo na Aftershave Ostrava, a Ceca ti je večeras ko boginja. To šalje Valerija. Znači Hvala. Ti si kao boginja, a ti kad ćeš da se after ševiš? To su brioni. Da. To su brioni. Da, to je ono posle brijanja. Sad idemo na pitralone, mislim, sa briona Dobre. Direktno prelazi. Režija, dajte molim vas ono. Vidim, skrivilo se. Skrivilo se. A red je da se plaća. Skrivilo se. Tako ide, druže, medicine. Dakle, ovo je nevjerovatno. Ja bih htio malo da popričam. Voskrsli. Ne možete na dužnosti, ja? Da. Da li je sada bolje ili bolje bilo dok sam ja bio živ? Sad se samo kažu, šala kazne. Zavisi kako kad. Više kazne. Eki, ja, kad je bilo bolje? Je li bolje sad? Bolje sad, jer ti nije sad. Sad je druga kazna. Sad nas se veće poruče. Ajmo, devojčice! Pionirke! Ajde! Stvari zove nečista krv. To su sabrana sva dela od Bore Stankovića, znači stavljena u jednu celinu pod imenom nečista krv, kao što rekoh. Trebalo bi da se pojavi u Beogradu, ali zbog ovog embarga, film je zapljenjen, zaprendili su ga Bugari, u stvari ne daju nam film zato što je rađen u saradnji sa njima. Pa je reditelj nešto radio sa njima, dosnimavali su neke delove u Bugarskoj. Ja još uvek ne znam šta se dešava, ja sam čula za seriju, kao što sam rekla na početku emisije. A što se tiče mog koncerta, ja sam imala veliki koncert na Tašu 93. godine i iz tog koncerta sam ponela jedne divne utiske. Koliko je bilo publike? Pa preko 10.000 ljudi je bilo na Tašu. A da si bila tri dana pre toga u Minoksoviziji, kao što je trebalo, ali ste prečili neke više sile? Dok li ćeš da budeš ljut na mene zbog te Minoksovizije? Nisam ljute, daj mi ruku. Hladna mi je ruka. Molim vas, režiju, uključite malo grijanje, ako možete. Sad ću još jedna vesna. Telek se samo da vidimo jedno pitanje za Mićkar. Maca te pita, da li se, pardon, gdje se šišaš i da li se uopšte šišaš? Maco, ne se mi izgleda da, Maca, vjerojatno, možda žena nosi naočare. Ja se očigledno ne šišam uopšte. Nikad? Nikad. Znaš kad se šišaš zadnji put? Pred sankcije. A prednji put? Prednji put ovdje sam ošišan, ali nazad ne trkam. Vesca Teleksa, objavljen je podatak da je za 20 godina koliko igra Koštanu u pozorištu, Usnija Redžepova promenila 4 partnera. Toliko je Jelena Tinska u svoje vreme znala da promeni za mjesec dana. Samo je, molim vas, snimak gdje razgovaraju Minimax i Dafina. Specijalni gost današnje Minimaxovizije je gospođa Dafina Milanović, rođena sestra Jezdimira Vasiljevića. Gospođo Milanović, da li je tačno da ste vi srpska maćeha? Ne.
Dafina Milanović je bila prvo srpska majka, pa je onda bila lopov, hoštapler, prevarant, kradljivac. A šta biste mogli da kažete povodom glasina da ste izneli iz zemlje mnogo deviza i to isključivo dolare? Ja nisam iznela ni jednu jedinu marku. Dobro, koliko još nameravate da uzmete novca od štediša i kada? Kad koliko ima para na računu. A šta smatrate za svoj najveći uspeh? Moj dug narodu koji još nisam završila. Ovih dana vas intervjuju mnogi novinari. Recite mi, koje vas pitanje najviše nervira? Gde su pare Dafine banke? Razgovaramo uglavnom ozbiljno. Recite nešto smešno. Ja nemam gde iz ove zemlje. Kada bi recimo sada naišao gazda Jezda, šta biste mu rekli? Hvala ti, mi smo uz tebe. Recite mi, ali iskreno, koliko treba da sačekaju vaše štediše da bi podigli svoj novac? 10, 20 i 30 godina. A da li vam nekad pada na pamet da vratite sav novac vašim štedišama? Kad bi mogla da biram, nikada mi ne bi palo na pamet. Evo, to je sve. Hvala na razgovoru. Sada moramo da napustimo kancelariju jer stiže gospodin Tijanić. Ja ću čvrsto stajati i niko me ne može oterati odavde. Hvala koju sam dao. Da li si otvorila tati robnu kuću, pitaju Mića, Laza i Neša. To je bila tvoja ideja, reci sad javno. Ne, ti si rekla da je to tebi cilj da otvoriš tati robnu kuću. To je bila šala. A šala bila? Ti si to zloupotrebio i sad javno da se izvineš. Da, ja se izvinjam, dragi gledaci, što ceca nije otvorila tati robnu kuću, izgubila je ključ. Htjela da je otvori robnu kuću. Ja sam isto jednom probao da uđem u robnu kuću u Beograd preko noći, ali je bio noćni čuvar. Evo, pa idemo dalje. Kako bi reagovao da te Jovanka Broz pozove na kafu? Pita Stanko iz Renjanina. Ja ne pijem kafu, to je malo problem. A recimo da te pozove i kako bi... Zove me na kafu, zove me na čaj, misliš to? I ti pozvoniš, ona otvori vrata, šta bi rekao? Pa ne znam, prvo da li bi išta rekao svojim glasom, vjerojatno bi govorio, pomogu Jovanka i zaru šljakaku. Tako nešto. Ovdje reći, ona pogleda prvo kao špijunku Jovanka. Opa, špijunku? Špijunka Jovanka. Još jedno pitanje, Svetlana iz Mladenovca pita Cecu, da li spremaš novu ploču i sa kime? Dakle, rekla si da spremaš, a samo sa kime to... Sa Marinom Tucaković i Aleksandrom Putom Radulovićem. I će biti još neko? Ne. Neće biti? To je tandem koji funkcioniš. Aleksandrić, Bosanac, Miša Mijatović? Ne. Miša Marković, niko? Niko. Zlaja? Ne. Niko? Dobro. E, onda telefon, dobroveče. Halo? Dobroveče. Dobroveče. Kako se zovete? Milovan Todorović, Toša iz Žarkova. Milovane, lepo ime, iduće nedelje, odnosno utorka, kroz nedelju dana, vi ste ovde u studiju, jel da? Pa ja se nadam ako me pozovete, ako dobijem propust. Rekao sam prvih 10 dobijaju, prema tome vi ste, koliko ja znam, 5., 6. ili 7., 8. Puno hvala. Ko već ste pozvati u ovoj povesti? Prvo, pa pošu suprugu, bez koje ne mogu, naravno, jel? Da, znam. Može tako. Hvala takođe. Molim lepo. Mislim, bez svoje, ne bez vaše. Ovo je, recite mi, imate li neko pitanje za moje lepe goste? Prvo, hoću da pozdravim sve u studiju. Dobro. Pozdravljam gospodine. Evo i oni vas pozdravim. Moje sam aplauz za gospodine. To je prvo, a drugo? Pozdravljam gospođu Cecu. Hvala. Pozdravljam Mička. Pozdravljam Mišu Mini Maksa sa maksimalnom kravatom. Jeste. Htio bi Cecu da pitam da li je saglasan sa parolom svuda pođe ili kući dođe. Da li je Ceca saglasna s tom parolom? Tako je. Da, ona je jedno vreme malo putovala po Evropi. Pa to sam mislio. I pevala i sad ne znam, malo manje putovala. Pa valjda se vidi po meni da mi je mnogo lepše kod kuće. Što se mene tiče, nemoj da putuješ nikad. Samo sedi ovde kod nas u studiju. Htio bih Miške da pitam. Evo. Ima li neki insert koji nismo videli na ovim spotovima i tako dalje koji bi bio interesantan vezano za gospodina Broza i tako dalje, ne? Evo, malo što smo videli. Evo, malo pre, ovaj insert od malo pre je uz one koje sam pre neki dan u Crnim biserima pustio, praktično jedini interesantni još, onako, stvarno interesantni inserti koji nisu ušli u film. Ja bih molio ako može da se ponovi slajd onaj sa užičkim kolom, ipak užičko je, mislim, užičko ono, jel? Ne, ono je kozaračko. I ta kozara, ja da, ono, to je ono. Znate što ja ne bih ponavljao, možda nam pređe u naviku, pa posle opet 50 godina čekamo da se pustimo iz kola. Miću sam, režija, jedno... Miću sam htio da pozdravim i da kažem da licitiram kravatu. Koliko nudite? Pa, bila je početna cena 50, jel? Vi potvrđujete cenu. Da li je neko dao nešto više? Nisu mi javili iz režije, ali verovatno je neko potvrdio, ali možda, vi ste recimo zvanično prvi. Pa dobro, ako sam zvanično prvi, onda idemo na 60. Eto, 60, dakle, ponovite još jedno vaše ime.
Toša, Milovan Todorović, Toša i Žarkova. Milovan zvani Toša. Redakcija ima telefon moj i tako dalje. Bravo. Tome ovaj... Jel vaš ovaj Tošin bunar, samo me zanima? Pa molim vas, ja imam svoj bunar, ne znam da li imate svoj. Ako se niko više ne javi, onda vi sutra već u 12 možete da podignete ovu kravatu i gotova stvar. Puno hvala. Voleo se Ljube, Ceca, Miško, Ktitor i Neven. A sad, režija, molim vas nešto intimno. Dajte reklamu. Sa Telexa samo, naravno, prodavan Ceca kaže, pitate jedna Vesna, da li još uvijek voziš bez dozvole? To je ako intimno pitanje, ali... Da. Nisi položila još? Ne. Pa zašto ne položiš? Pa lepše mi ovako. Stvarno? I kad te uhvatiš, šta kažeš? Ne hvataju. Ne hvataju te? Dobro. Dobro večer, draga gledateljko ili gledaoče. Dobro večer. Ja sam Mini Max, a vi? Drago mi je Danica. Danica? Divno. Da. Nije valjda. Želela sam pre svega da pozdravim sve u studiju. Da gospodinu Iliću poželim ponovnu dobrodošlicu. Još 29 emisija. Vrlo mi je drago da ste ponovno sa nama. Hvala i meni je drago da ste vi s nama. Imate li neko pitanje? Da zamolim da ako može nešto od Šešelja pokuša da skine, naime, mislim da je tu vrlo i uspešan, pa bi volela... Ne znam, samo draga gospođo, šta biste vi radije da čujete od Šešelja? Jer ima toga toliko, on je poznat po tome što nije nešto načo prični, znate, ali može da priča, jedino ako mi ne ugasi neko ovaj mikrofon. Hvala mnogo. Ja mislim da je Danica zadovoljna, je li tako? Jesam, jesam. Spavajte hvala. Lepo, a idućeg utorka, molim vas, povedite nekog i dođite kod nas ovde u Studio 2. Hvala veliko. Zgrada politike, podnosite sa svih strana Beograda. Evo vesti sa Telexa. Evo to je Ceca, dakle, malo čas u ovom spotu imalo 48, plus 13, to je 61, 456. Sad imaš 61 kilogram, je li da? 63. 3? Kako sam ja, 48 i 13, to je 61. Dobro, možda malo šminka. Da. Ali ne može toliko pobeda. Da. Molim vas jednu fotografiju kako ona radi njemu ono. Evo, Ceca i Jackie Love. Evo, otkada je taj snimak? Tu si imala malo manje, jel da? Pa to je sa promocije stranke Srpskog jedinstva. Ima baš jedno pitanje za tebe. Da li si promenila partiju? Pita Miki Hajduk. Ne, nisam. Još uvijek si u toj partiji? Nisam, ja se ponosim time što sam član stranke Srpskog jedinstva. Dobro. Mičko, šta ti misliš o... Turu, ali ništa nisi kupila. To ne znači da neću da kupim. Čekaj, bila si, ili da? Jesam. Viđena si. Viđena. Dobro, samo da znaš da sve znamo. Mičko, za Mičko. Su evo jedna vestica Telexa, pa idemo dalje. Moji gosti su Ceca Veličković, još uvijek Veličković. Kad se budeš udavala, da li će da promeniš prezime, a? Ne. Nećeš? Ili ćeš da dodaš? Uopšte ne namera. Da sudaš? Ni da dodem, aha, niti dobro. Da menim. Mičko, ti neće... Da, ima jedno pitanje za Mička. A zuj, zuj. Dobro je da izbeže ovo za prezime. Da sve šta kaže. Ja ne temeljam prezime, ovo zahvalno. Pitaj Cecu, kaže neko, pitaj Cecu, da li će učestvovati na Ktitor Folk Ligi Snežana? Ovo je spontano je pitanje. Da li ćeš učestvovati na ovim fotelja Ligi? Ktitor Ligi? Učestvovat ću. Prošle godine si pobedila, da? Ja sam pobedila sam. A ove godine? Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo, skromno. Ko bude najbolji, neka pobedi. Skromno. Vest sa Telexa, kratka. Kažu da se planira velika razmena programa između Hrvatske i Turske televizije. Dakle, na pomolu je novi tandem Hrt-Trt. Turska radio televizija, pa da. Hrvatska radio televizija. Kako bi ti to prošlo kao Tuđman? Malo je nezgodno jer on žmuri kad priča. Morat ću na pamet, bogati. Priča se, to je naravno u Hrvatskom. Priča se da se Omni planira pogolema razmjena programa između Kroatske i Čilimarske televizije. Oni kažu za Turke Čilimari. Dakle, na pomolu je novi tandem HRT-TRT. Da li neko od prisutnih u studiju želi da nešto pita moje drage goste? Od vas 60 niko nema nijedno pitanje, pa nevjerovatno. Dobro, ako nema, onda ima neko pitanje koje je stiglo danas. Peđa sa Vračara pita Cecu, da li imaš omiljenu kafanu?
Omiljenu kafanu? Recimo u Beorodu, ne mislim na Žitorađu, tvoj rodni kraj, jer tamo ti malo daleko da ideš od 260 km da bi išla recimo u kafanu kod na primjer Brke ili Toze ili tako. Pa znate šta, ja... Govoriš nama dvojici, ili da? Govoriš, znate šta? Da, svim u studiju. Jer to nismo možda prešli na vi, ja sam uplašio da te... Ne, gleda baš u mene. Da me nisi distancirala. Obraćam se svim u studiju. Dobro. Ja baš retko izlazim, tako da nemam mnogo vremena za neke izlaske, provode. Nemam omiljenu kafanu. Imaš i omiljenu diskoteku? Pa ne izlazim, upravo ti govorim o tome. Da. Jel ti izlaziš negdje? Ja izlazim. Ja volim Majdan. To drži moj drug i ja tamo idem. Znaš kad ćeš onda kad izlaziš da sretneš sestru? Nikad. To ne izlazim. Dobro. Može li sad, draga režija, Ceca, reci ti meni, da li da pitamo prvo gledalci ili tebe, da li ti nešto... Bolje gledalci. Da, dragi gledalci, to sad ja kao, u stvari već smo snimili anketu, kakva je kuvarica Ceca, dakle, da li Ceca zna nešto da ono da ne zagori? Šta ti smiješ, kaš miša? Pitajte nju, ne znam ja, kako je. Ne znam da li uopšte zna da kuva. Trebao bi ja da odem kod nje pa da proverim. Kaka je kuvarica i kaka je ta kukavica pokovana i... Jao, ja stvarno nemam pojma. Mislim da ne zna ništa da skuva. Pa trebala bi da zna... Prima, dakle, da li ti, Ceco, znaš, da li bi znala u nekoj od ovih titorovih kuhinja ili trpezarija da nešto skuvaš? Pa znaš šta, Mićo, kako su kuhinje, potrudila bih se da naučim da kuvam. Jel nisi dosta naučila nešto? Pa dobro, zavisi. Znaš kajgenovalj? O, to znam. Da li znaš, recimo, pile u... U rernica malo krompirića. Ne, nisam stručnjak za specijalitete, ali kad sam gladna, potrudila bih se. Reče jedan gospodin, kaže, ona iz Vranja, ona znači vape. Ne, nisam Vranjanka. Da. Ja sam iz Topličkog kraja. To je tu oko Prokuplja, da, oko više. Pa nije. Žitorađa. 100 km ima do Vranja. A 100 do Vranja, dobro, ali koji ti najbliži ovako veći grad? Niš. Niš. Onda dođe posle Beč i Pariz. Da. Da. Mićka, jedno pitanjce, da li istina ti da si ti svirao Titu za male pare? Yes. Svirat ću violinu, a? Tim rečima. Violinu za male pare. Da si znala Ceca da Mićko svirao violinu svoje vreme? Ti ja ličim na violinista. Na krovu. I svirao na sletu, jel da? Tamo čeda, ovde ti, ovde violina. Pohvaljujem, gledaš crne bisere. I dobro, šta kaže ti to? Bio zadovoljan tvoj svirin? Odušujem, ja sam bio baš preko pudrao. Urađeno, odlično. Samo falš malo. Ja sam falširao, jer gledam u njega, gledam u gospođu do njega i tako, došlo do malog falša. Dobro, Ceca, ti ne znaš znači da kuvaš naročito, a šta najviše voliš da jedeš? Pa nisam probirljiva što se jela tiče. Šta recimo najviše voliš? Musaku, sarmu, podvrak? Pa najviše... Šurka na podvrku? Najviše volim jela od krompira. Znači... Pa, kaloričnu hranu. Jela od krompira okolo krompirića, u sredini mali bifte. Dobro, moj slučaj. Za Mićka još jedno pina redu, izvolite. Dobro večer. Kako se zovete? Mirjana Ilić Žarko. Jao, pa mi smo verovatno rođaci. Moje komšinice. Jesmo. A evo i Ceca je u Žarku? Ne, ja sam na Julinom brdu. Julinom brdu? Pa kako si onda komšinica sa Žarkom? Pa to je blizu Žarku. A to je blizu, u vazdušnoj liniji, da. Ja sam. Dobro, Miro, jel vas zovu Mira, jel da? Da. Dobro, Miro, imate li neko pitanje za Cecu and Mićka? Pa imam za Cecu, htjela sam da pitam da li se odrekla od svog kraja Žitorađa, pošto živi u Beogradu. Ja sam isto iz Brestovca, možda zna kod Lepa. Kako da ne znam. Znate šta, ja ne mogu da se odreknem, niti bih ja to mogla, zato što sam ja odrasla u tom kraju i završila školu tamo i još uvek sam vezana za taj moj kraj. Biću doživotno vezana, normalno. Htjela sam da te pitam, da li još uvek radiš za Arkana? Kako da li ti pokrovite? Kako to mislite, radim za Arkana? Pa... Da li je u stranci? Malo čas je Ceca rekla već da je u toj stranci i da se ponosi. Ja ne radim za Arkana, žele bih da mi da odgovorim. Ja ne radim za Arkana, on je predsjednik moje stranke. Dobro. Mi ga svi cenimo, obožavamo, volimo. Pa zato što ga i ja volim. Pa lepo. A Mićka sam htjela da pitam da li se oženio? Ko, Mićka? On je oženjen, ko? Mićka? Ko je oženjen? Mićka. Jer Mićka? Pa da, molim Ceca da odgovorim. Ne, nisam čula pitanje. Za koga je pitanje, Miro, oprosti? Za Mićka, da li se oženio? Da li se oženio? Da. Se ja ili Arkan, ko se oženio? Ja nisam oženjen. A zašto? Nije našao adekvatnu osobu. Nije se našao, treba mi XXL burma i nije se našao. Morat ću ja šijem burmu. Molim. Htjela sam samo da ti pitam, da li si još uvijek s onim dečkom koji je bio u novinama u politici, čini mi se? Aha. Nisam. Da li je to onaj dečko što te iznosi kad si imala koncert na onom spotu?
Jeste. To je taj? Da. I nisi više zajedno? Ne. Šteta. Dobro. Pa i nije neka šteta. Sad nas dvojica ne znamo koji je taj, koji nije. Ona što je iznosio, možda iznosio neko teže. Onaj koga mi ne znamo, taj više nije. Da, taj nije. Dobro. Miri bih ja rekla, dečko je slobodan. Može da mu se udvara, nema problema. Slobodan se zove, znači, ja? Slobodan, ne, on je slobodan. Zove se Dejan. Dejan se zove, znači, on je libero i može da mu se udvara. Dobro, slobodan. Možemo li sad da idemo dalje, recimo da vidimo jedan insert iz Indeksovaca o medijama. Sad su malo čas ti videla razne ovde Panića, Slobu, Šešelja i tako dalje. Mislim, ti si rekla da si u Arkanovoj stranci, pa recimo, šta ti to radiš u toj stranci? Pa ja sam član te stranke i čisto sam iz patriotskih razloga član. Jer ja tu stranku ne vidim kao neku političku stranku, to je po meni jedan pokret kao ujedinjenju svih nas, svih Srba. Ja mislim da je to velika stvar i to je jedino i što me vezuje od srca onako. Ja bih žela da se svimi ujedinimo kada. Da si rekla još koju reč, ja mislim da bi Mičko već tražio pristupnicu. Dobro, hoćemo da vidimo jednu fotku još, hoćemo, Cecinu. Ko je to, šta je to? To je po selu 93. Svaka, koliko si ovdje imala? 60, 59? Nije tačno. Koliko? 60. 60, znao sam. Dobro. Da vidim samo šta kaže ovde, neverovatno zvezda Partizan. Šta će, recimo, odnosno, evo, pitali smo jednog gledalca, šta će dobiti od Dafine? Posle nekoliko godina čekanja, evo, evo, evo! Vremena je malo, večeras ćemo da završimo na vreme, da ne dobijemo minuse. Laki pita Cecu, da li bi sa Radetom Šerbeđijom snimala neki ljubavni film? Zašto ljubavni, ne znam. Ti sa njim igrala i u Nešto krvi, ili da? Da. Da li bi sa njim snimala neki ljubavni film? Pa ne samo sa njim, nego ni sa kim. Ne bih snimala. A ne bih? A ti? Sa Radetom. Da. Bi, ali vrlo specifičan je. Filadelfija i ta. Pitate Mirko Marić, koga si lakše skinuo, Slobu ili Šešelja? Ne daj Bož da sam skinuo ni jednog ni drugog, onako stvarno. Ali, šta ja znam, nije pitanje koga sam lakše skinuo, možda je bolje pitanje ko je lakši za rad. Šešelj je lakši za rad, za se radi i rad. Ozbiljno, mislim, njegov glas je onako, dolazi, ja tak ne moram da se mučim dok pričam. A ovaj drugi glas dolazi sa redanje. A ovaj moram da se mučim da pričam, pravo ti kažem. A koji ti je najlakši, recimo? Pa ne znam, svi su mi podjednako laki. Tito, Šešelj, Sloba, Tuđman. Nema, ništa tu nije teško. Sad ću se zadovoljno, evo, prošlo je vremena dosta, još imao vreme samo za špicu i da te ono sanjam na kraju, naravno. Da li ima nešto da te nisam pitao, a ti bih htjela da kažeš? Da nekog pozdraviš, recimo, u Minimaxu vizi, sve može. Pa želeo bih prvenstveno da pozdravim sve naše gledaoce koji su bili svo vreme uz nas, koji su pomno pratili. Navijači Crvene zvezde. Normalno, sve navijače. Košarkaši Crvenu zvezdu, normalno. Dobro. Znači, to je otprilike sve. Mičko, kako bi ti, kao Tito, Sloba, Šešelj i Tuđman, zahvalio meni što sam ja tebe po drugi put pozvao na ovo počasno ptitor mesto? Drugarice, drugovi, puno hvala što ste me ponovo pozvali ovde. Mene nema toliko mnogo na programima, nema meni u javnosti, pa što da me nema među vama? Mene, međutim, ima mnogo više, što je nadavno i čudno sa veći i krupniji, pa u krajnjoj liniji, zašto ne reći i deblji, da. Što se mene tiče, možete početi sa završavanjem. Hvala lepo, dragi gosti. Evo još jedne vesti sa Telexa. I da se oprostimo. U Hrvatskoj je izbio veliki skandal, jer je na novoj novčanici od 5 kuna srpski mrki medved, umjesto hrvatskog smeđeg medveda. Nije jasno zašto se Hrvati dvoume između dva medveda kad imaju svog bradatog majmuna koji je pre nekoliko dana osnovao novu stranku. Sve za večeras, spavajte lepo, draga publika, ste zadovoljni? Da li još uvijek nemate neko pitanje? Nemate? Ili imate? Fino, bili ste divni, dragi gledalci, spavajte lepo i sanjajte, recimo, Richarda Gira ili Tom Cruise-a ili Mička, a ja ću... Edvarda Ljubića. A ja ću, naravno, svoju Cecu. Ćao, ovo je bilo Minimaxovića i opet će da budete.